Profesorka Marković, roman Drevni artefakti, šta mogu čitaoci da očekuju i s obzirom da je knjiga izašla u toku godine, ispravit ćete me tačnije kada? Krajem jula, tako da izdanje baš. Šta je odgovor na prvu loptu čitalaca koji su već imali prilike da pročitaju vaš roman? Pa znate kako, svi su za sada oduševljeni, što je meni jako drago. Čitali ljudi različitog profila, obrazovnog, tako da još uvijek mi niko nije rekao da mu se roman nije dopao, tako da vidjet ćemo što dalje biti. Odlično. Ukratko, o čemu govori roman? Isus Hrist pre tajne večeri deli svojim odabranim zapravo apostolima određene artefakte i šalje ih na četiri strane sveta. Nakon toga 21. vek, asistentkinja na arheologiji pronalazi mapu carice Jelene na arheološkom nalazištu Medijana i tu kreće pustolovina. Ona, katolički sveštenik, njen bivši dečko koji je inspektor policije, još jedan mladić koji se bavi kompjuterima i njen profesor kreće u pustolovinu. Prvo za Jerusalim, a onda dalje. Čitalac će već videti. Roman je pun elemenata trilera, fantastike, ima istorijskih činjenica, tako da mislim da će svako pronaći nešto za sebe.